Čestica Miljana, malo sam bolesna, pa sam ovaj, čestam na mandatu, bit će zanimljivo, to sigurno. Jedva čekam da održavaš sastanke i da ne se dereš na nas kada ovaj, ustajemo sa stola. Ovaj, isto, eto, pozdravljam Sašku, žao mi je to što je završio u bolnici, ali ovaj, nadam se, mislim da će se vratiti meni, ona, za razliku od drugih, nije smetala. Uzet ćemo ti krompira da znaš, vidjeli smo da imaš, ovaj, gladni smo. Ovaj, eto, pozdravljam i Žižu. Ovaj, malo koliko, ovaj, da, imali u poslednje vreme konflikte, ali drago mi je što je otišla kući i njoj je tamo, kako kaže Jelena, i mesto, ovaj, ipak i šest meseci, ona je narodni heroj, šest meseci izdržati ovde za male ljude, katastrofa, kamoli ljude koji su godinama, tako da, ovaj, svaka čast, u svakom slučaju, na šest meseci što je izdržala.